Šetajući čarobnim stazama, Svetozar je primetio dvojicu odraslih zlikovaca kako maltretiraju dečaka otprilike njegovih godina. Svetozaru je bilo jako strašno, ali nije mogao da ne pomogne nesrećnom dečaku. Strah mi veže ruke, noge, misli lutaju, nema snage, al u meni šapat čujem, hrabrost nađi, ne tugujem. Dečak plače, oči sjaje, vidim tugu, bol ga traje. Ako ne pomognem, ko će? Sve čeka heroja, to je moje. Herojem biti nije lako, znaj, al srce kaže, pruži svetu sjaj. Ako ne ja, onda ko će stati? Pravda zove, junak mora znati. Skupljam snagu, glas podižem, reči jasne, ništa ne bežim. Stanite sada, pozvaću vlast, pravda stiže, to vam je čast. Zlikovci gledaju, osmeh im zloban, al neću stati, u mom srcu sloboda. Strah me grebe, al srce me nosi, pravda je tu, što god da me kosi. Herojem biti nije lako, znaj, al srce kaže, pruži svetu sjaj. Ako ne ja, onda ko će stati? Pravda zove, junak mora znati. U grudima plamen, vatra se širi, sve moje sumnje sada se brišu. Dečak se trgao, iz kandži beži, a ja hrabro dalje, što god se desi. Taj plamen gori, snaga mi raste, junak je rođen, strah mi ne vlada. Dete sam sada, al srce to zna, hrabrost je moja, pravda nek sja. Herojem biti nije lako, znaj, al srce kaže, pruži svetu sjaj. Ako ne ja, onda ko će stati? Pravda zove, junak mora znati. I Svetozar se iznenada ponovo našao ispred napuštene kuće u svom potpuno nečarobnom svetu. Odjednom mu je postalo pomalo žao što je njegova avantura tako brzo završena. Ipak, kod kuće su ga čekali roditelji i najukusnija torta za rođendan.